Ovde smo na ulazu na gradilište gospodine Jovanoviću, gde je nedavno ili ovih dana urađena gornja ploča. Ja sam nedavno rekao u našem razgovoru da hrabre prati sreća, vas je pratilo lepo vreme i sreća, tako da ste uspeli da dinamiku koju ste planirali i ispoštujete. Evo da kratko rezimiramo šta je do sada urađeno. Kao što ste i rekli, završili smo gornju ploču na dvonamenskom skloništu. Sada se radi na demontaži oplate i izradi hidroizolacije. Kompletan objekat će biti hidroizolovan i nakon toga se nastavlja sa rezervnim ulazom i izlazom. Vi ste nedavno govorili o kvalitetu betona, da praktično je nepropustiv. Ipak se radi hidroizolacija. Naravno, objektivno je da nezavisno od kvaliteta betona mora se raditi hidroizolacija i to se radi. Ovi poslovi koji se sada obavljaju, kad će biti završeni i kad se prelazi na onaj, da kažem, završni deo? Završni deo traje stalno. U ciklusu proizvodnje radi se i unutrašnji radovi, ovi spoljni, ali ukupan rok je negde kraj maja. Koji poslovi sve predstoje da se još urade? Sada i u ovoj narednoj fazi se rade elektroinstalaterski, radovi na instalacijama ventilacije, uređenja unutrašnjeg prostora i na spoljnom delu postoji jedan mali objekat, prizemni objekat u kome će biti sanitarne prostorije. Kako bi trebalo da izgleda završna slika dvorišta škole Vuka Račića? A praktično će se vidjeti samo sportski teren, košarkaški teren i jedan mali objekat sa vertikalnim prozorima.